nađeš da ti kupim Gucci. Baš dobro mi čuči. Dobro jutro! I sam znaš da je dobro jutro. I sam znaš da nije jutro. I sam znaš da nije jutro. Sad je oko... 5 popodne, malo preustale. Pa nije, oko 2 sata je i odlučili smo da odemo na plažu. Wow. Malo je prošlo 3 dana od kad smo došle, ali dobro. Da, ležale u sobi, gledale se, trpele gladne. Nismo htjeli da idemo. Bukvalno gladovale. I samo da se javimo da smo došle na plažu prije koliko? 2 sata. Tako je, ja sam jednom ušla u vodu. Malo je hladno. Jele smo napokon posle 5 sata. Sad je 5:30, vraćamo se sa plaže. A sad ćemo da sačekamo taksi i posle toga napokon posle 3 dana idemo u prodavnicu. Da kupimo osnovne stvari. Malo sramota. Što? Da to kažemo. Zamislite ljudi, mi 3 dana nismo mogli da ustanemo da odemo u prodavnicu. O, sada nas 3 idemo negde do nekog kafića, nešto. I mnogo smo gladne. Opet smo se izgladnjivale. Tako da, sad ćemo ići nešto da jedemo, meni je malo i hladno, iskreno. I meni, iskreno. Znaš da da, brate. Pa Vanja je najbolje, ona u farmerkama. Da. Dobro, mi smo se malo razvalitila, ne veze, ugrećemo se. Ćao ljudi, sada treba da idemo Ana i ja da radimo nokat. Dobro ste čuli, jedan nokat, zato što je i meni pukao jedan nokat, a i njoj. I onda ćemo sada idemo to da odradimo i ja idem da kupim kartu. Pošto ja idem 20. uveče kući ću da krenem. Šta smo radile? Bankrotirale smo. Hleb 50 evra, bukvalno. Ovde, znači, cene su sumanute. Jedino u apoteci su normalne cene. Evo, pokaži šta te spašava od nas. Kafeti. Kupile smo da jedemo. I Ana, šta imaš da kažeš? U girosu, ne služe uz giros pomfret. Kako je to? Je li to giros? Šta je to uopšte? To nije giros. Katastrofa. Drugo, nepristojni su, gledaju su ispod oka. Jeste. Ne znam što je sa crnogorkama. Kuda im krademo, brate? Ne, kunem vam se. Crnogorci su svi fini, dobri. Samo crnogorke nas nešto gledaju. Čim probale da imamo, ono, beogradski naglasak, odmah ispod oka, onako kao, kradete nam crnogorce. Mora da je to. Šta da vam radimo? Vanja i ja izašle prvo u jedan ujutru od dosade da jedemo. Od dosade smo otišle da jedemo. Tamo nas je neki lik svapa. Mislim, da vam kažem da ne pričate s nepoznatim ljudima. Da. Pogotovo ako su duplo stariji od vas. Pogotovo. Vanja, hoćeš da ti kupim Gucci? Baš dobro mi čuči. Da vidim. O, znaš da mi stoji. Znaš da mi stoji. Znaš da mi stoji. I slušaj ovo. Znači, prvo on mene merkao, ako jedno... Jeste, prvo je gledao, onako, hvala Bogu, ja... Ja gledam, kako sam se uplašila. Jao, pa stvarno ima čovjek. Ovo je mene gledao jedno 10 minuta, kako ja prevrnem jednu nogu, pa on pogleda u tu nogu, kako ja prevrnem drugu, pa on pogleda u tu drugu. Ja kao, e, Ada, nisi ti možda iz Novog Sada? Ja kažem, nisam, ja sam... Iz Beograd, kako sam glupa, nisam spravna da kažem. On kaže, jo, ja mislim da ti je moja komšinica. Da, baš me podsjećaš na nju. Ja kažem, rekao, jo, pa nisam, stvarno. I on tu krenuo da se jednako spiku. Lupeta nešto, u svakom slučaju i kaže aj sa mnom da idete van. Nadu Bojanu. Mi kao, ma javit ćemo ti. U stvari, Vanja. Ne, ja rekla kao, on kao, ja sam došla sada Bojana. Ja kao, jo, predivno, ja sam baš htjela da idem. O, Vanja se zapričala, ljudi. Pa meni glupo da kažem, smaraš. Kako kažem čovjeku, smaraš? Ja mu ne bih odgovarala. Ali on nam nije bio kritičan zato što smo tu bili... U parni. Da, mislim, znači, tu je bilo dosta ljudi. Međutim, mi smo odlučili da odemo ovde do centra, da se prošetamo, da vidimo da li imamo negde da sednemo. Da li nešto radi. I čim smo izašli iz taksija, na startuju neka dva lika. I to sa pričom, slušajte vi sad ovo. Priča je... Ej, izvini, jel znaš možda šta je večeras u Omniji? A pritom piše na svakom billboardu pored. Dobro, nema veze, neću da vam zagovorim s ovim pričama, mi smo samo hteli da vam priđemo. Da, kao glupe priče, kao dajde da priđemo na stvar, kao ja sam taj, ja sam taj. Bili 10 godina stariji. Da, i pritom to ponašanje... On je bio u fazonu kao... Pa eto, trebali ste da date šansu nama starima, ne mlađima. Da izvinete. I ja mu rekla da, u pravu si. Da, u pravu si, aj ćao. Da, smo odlučili i posle još nekih događaja.
svakako smo to odlučile. Da, onda smo odlučili da im kažemo ćao. I to smo uradile kako? Šta smo rekli? Rekli smo, kao ja, zar vi niste krenuli na kući? Da. Mi jesmo. U stvari oni nisu krenuli kući. Zar vi niste krenuli kući? I sedite dole vaš sam otac i baka. Ali smo sada se toliko krenule smo nas tri do, da jedemo nas tri, da svijemo s jednim mojim grupom. Vidite kako su se njih dve sredile. Ja jedim na kapitru. Ti sama znaš. Da. Ti. Vetar duva, nisam ja kriva, kunem se. Dobro jutro! Krenule smo sada malo na plažu, dobro neki jutro, kafić. Dobro jutro, malo četiri, bravo. Kaj svaki put. Spremne smo, to jest ja sam se spakovala, Ana. Spakovala sam se. I javimo se kada stignemo tamo. Evo samo da se javimo, da smo došli da jedemo. Sam znaš da jedemo. To je sve što radimo u životu. Mi se probaljamo, jedemo, vratimo se. Znaš koliko si ti crvena na ovoj kameri, a na toj nisi? Aha. Kao da si izgorela. Na ovoj kameri imam moći kao da si izgorela. Pa dobro, a uživo nije. A nisam izgledala da se zna da nije izgledala. Da nisam mogla da Evo sad se vraćamo kući, malo smo se i slikale, to jest ja, za ostale, koga briga. Jo, više ti nju, e. Šani se, šani se. I evo samo da se javimo da smo sele u Opium. I sama znaš da ništa ne radimo po cijelu. Bukvalno, ma nama je do jaja. I evo, izašle smo danas, vratile smo se iz provoda, bila smo, sad je oko 3 ujutru. Haos, pičke, ludilo. Ana. Banja, ćeš da mahneš za moj vlog ili nisi raspoložena? Nije raspoložena, šteta. Laku noć, ljudi, čujemo se sutra. I evo nas tri smo usele sada. Halo, dobar dan. Da li donosite dostavu? Donosimo, reći. Jel donosite do vrata ili ispred zgrade? Ispred zgrade. Aha, dobro. Da li može dve piletine u sosu od pečuraka? Oni su retarzirani, ja ti se kunem. Aj što je pričao prvo ovo jedan sa mnom, pa onda prašao ovaj drugi. Morali da se smenjuju, brate, da bi te razumeli. Da, i pritom što ne donose, morat ćemo siđemo. Ja ne, nećemo, morati reći ćemo, nećemo da pokupimo ako ne donesete na vrat. Ja, to nismo znali, izvinjavamo se. Prijatno. Hvala. Već da se mučim. Prijatno. Hvala. Smo sada izašli iz stana. Idemo ja i Bilja, pošto Ani se ne ide. Ju! Malo ne gledam gde idem. Aj, Biksi, kreni. Aj ti priča, lakše mi je ovako da Uglavnom, idemo do grada, ne znam, idemo na neku večeru. Biksi izrazila želju da jedemo neke ribe ili tako nešto. Tako da nešto pored mora, morsko. Baš ćemo vidjeti da gdje ćemo završiti. Ja i Biksi ćemo imati romantičnu večeru danas. Pa jedino tako možemo, da imamo romantično. Ostalo ništa ne prolazi. Snimam te. Ćao. Mi sada jedemo i srele se sa Anom, tačnije našli smo se sa Anom i sad će ona verovatno da ide negdje da jede, a mi smo došli u prodavnicu da kupimo nešto za grickanje. I zdravo svima! Sada je sledeći dan. I evo, Vanja i ja opet idemo u prodavnicu. Kao jadnica, svaki put nas dve idemo u prodavnicu. Ana se uvijek izvuče i ne ode u prodavnicu. Ja se, jer mi čim izađemo iz taksi, ona kaže, joj, ja moram da idem da se kupam. A normalno, i mi. Ne, upali se svetlo. I sami znate da smo krenule da izađemo iz stana posle. Ono naše. Ana, reci šta radimo. Čekamo palačinke već 2 sata. Moram da vam snimim koliki je red. A već je pola otišlo, mi čekamo već 15 minuta. Da, i pola njih je otišlo. A iza nas, boga mi nema niko. Da, alo, svi odustaju. Ovdje samo najjači opstaju i samo najjači jedu palačinke. Bukvalno, dosta njih je odustalo, ali mi smo izdržali. I sam znaš ko je najjači, sam znaš. Znate vi šta je ona sve stavila? Sve što je bilo. Sam izjeo prvi red i još jednu palačinku preko. Ceo šal.
ne puni telefon. Nisam, znaš kako je sa lažnim, gde su puni telefon. E, moj puni, stani, sad ću se vidjeti. Kako si, samo... Stani. Mnogo je pametan. Moj sam čula da može. Ićao svima! Dobrodošli u moj novi video. Danas idemo da kupimo bazen, iako smo na minut od mora, ali... Na minut od mora. Na minut od mora, znaš, i sam, znaš, ono naše. Ono naše, iz babino kuka. Iz babino kuka. Idemo da kupimo bazen i da ga napunimo. Iz babino. Ovdje na terasi, inače vidjet ćete kolika nam je terasa. Taman za bazen. Taman, za neki osrednji bazen. Svako po nogu, svako po nogu. Tako da idemo sad i u solarijum, da Ana i ja malo pocrnimo. Tako je, da pocrnimo ipak, i da se ne vratimo u pele samo. Pošto smo bili ipak ne dopiju reći. Ako upalim bojler da nam vodu u bazenu bude topla. E, da. Može, ipak. Ćao. Evo ulazimo u kino, i samo znaš, ono naš. Ono naš. Klasik. Evo, ulazimo u genetske tržnice. Ej, ponovno. I sama, znaš, zašto idemo po bazen. Idemo na kupimo bazen. Fino se osunčalo u solarimu. Evo, možemo i na more, osunčaju se u solarimu, idu, ajme, kupuju bazen. Možda ovdje nije. Metar i po, to je otprilike tako toliko. Izašle smo iz ove radnje. Radnica je bila mnogo neprijatna i bezobrazna, nije dala da se snima. I sam znaš da je ljubomorna. I sam znaš da jesi. Ne vole nas Crnogorke i dalje. Kupile smo na kraju neki bazen i kupile smo i neku gumu. A gdje ćemo jesti? Ćemo tamo. I kupile smo neku gumu za plažu u obliku... Pa vidjet ćete. Joj, ja ne znam kako ću mi to naduvati. Naduvat ćemo sve tri pomalo. Zajedničkim snagama, bukvalno, što je ogromna, 2 metra je guma koju smo kupili. I došli smo sada da jedemo. Šta radi, mi jedemo. Bukvalno, i sama znam. Au, kako sam ružna. Ako ništa, bar sam pocrnela za nijaste. Prijetno! Hvala! Bazen, i sami znate, ono naše. Idemo, popušemo bazen. I za plažu ovo 2 metra, jer znate i sami da smo se ugojile, pa nam treba malo veće. Tako. Duvaj, duvaj. I sami znate da će do sutra naduvat. I sami znate. I sami znate da će ga možda naduvat sutra. Ana! Snimi je, alo? Snimi za moj vlog, brate. Ana, snimi je. Snimi me za moj vlog. Maču drugaricu imam. Taj kapacitet pluća nemaju svi. Zabažvalila sam malo ovo. To mi je tako kad nosite protezu, malo ste gadi. Rock fan gang. Vidite kako je cool unutra. Inače, počele smo da punimo bazen. Ana, uđi, isprobaj. Ti si ta. Dobra, dobro. Ja da čekam da se brčkamo. Ono naše iz babinu. Ne mogu više ove fore jadne. O, meni je do jaja, ovo sad je topla voda, baš je fino. Da, evo sad smo upravo razmišljali o tome gdje ćemo prosuti vodu iz bazena. I zaključila sam da će to definitivno biti terasa. Evo ja degustiram. Inače moramo loncima da punimo, pošto nemamo crevu. Dobro, nemamo crevu, nismo bilo u moru. Baš nam je lijepo, šta vam nije jasno. A što najgore, jesmo na moru, inače ako ne znate, mi smo u Budvi trenutno i na mi... Ajde. Ima mjesta, sad ću da dopivam dan. I sami znate da danas... Sad ću da zaronim. Ajde, zaronim. Plašaj se da se ne udalim. Ja, meni je hladno sad kad sam izgledala. To vam kažem, ako niste Janka prozivali za ovo u sobi... Za ono u sobi, onda nemate što ni nama da pričate. Realno. O, što ja tako izgledam debelo, to ti je Samsung? To ti je do Samsunga. Ljudi, ajde da se slikamo za nogrami. Dubina, ona standardna 2 metra. I evo, mi smo krenule na plažu. Sad je 7 sati. I da vam pokažemo da smo ponele ovaj dušek. Ana će da duva. I sam znaš što ona rade. Moramo ovo da naduvamo, ali pogledajte kako. A to treba nam pumpa, zato jeste normalne. Pa mi ćemo usilo. Neće ih nikad naduvati, ali nikad. Jesi spremna za spas u pravi čas? Ajde, ja ću da pumpam. Ja ću da zatvorim. Beži tamo da pumpam. Ajmo. Čekaj. Ajde, vaj. I sami znate da smo našli pumpu. Vidite kako je lijepo, nema nikog na plaži osim ovog čudovišta. O jebi se. Baš je lijepo. Baš mi je zrake sunca. Kažem da smo pronašli. Čekaj, vidi kako je slatka. I to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte.
komentarišite da li želite još neke zanimljive videe s nama, kao i svaki. I vidimo se u sledećem. Ćao!